Clash of Clans. Ja sam Zed i danas ću da pokazujem napad u klan Varu. Ovo je drugi klan Var. Prvi, onaj klan Var kojom sam pokazao napad, a taj klan Var smo izgubili ili smo pobedili. Ne sam ti se tačno koji sam pokazivao. Danas ću da pokažem nekoliko, pokazat ću napade u klan Varu, pošto nisu i napali. I onda ćemo da napadamo ovako multiplayer. Evo, Deo je napao 15. Dobio 3 zvezdice. Možda brzo. A neko bi donirao. Dobio je 3 zvezdice, što je najbitnije. Ja na ovom akauntu nisam u klan Varu, ali na drugom jesam i zato sam je napad, dobio sam jednu zvezdicu. Nažalost. Onda, ko je napao 14 nije niko. 13 je napao Uroš PFK. Gdje će baciti tu? Neće pustiti dole. Ili će ih pustiti kor, pošto nije dobio 30. Ajde, ubrzam. Pustiti ih dole. Čuje se so. Joj. Čuje se so. Baš kad ja počeo sam, koliko sati? 11, 12, 5, 12. I sova se čuje. Da bi se 28 jednu zvezdicu dobio, onda je 3 zvezdice dobio rad. A se čuje s ovim nevr. Evo, majke ti ovoga. Kako glup baz napravio ovo. Dajte, ubrzam. Ajde. Danas sam planirao baš da pokazujemo napad u klan Varu, ali sam shvatio ako napad traje jedno 5 minuta da epizod ne bude previše kratka, pa ću i da pokažem malo neke napade u klan Varu. Zatim 10, to je kristalni. Napao. Prostavio strelce ćošak. Ne znam, ali ja kad bi napadao, ne znam da li dobro je stavio tu jednog zmaja i Kinga vamo. I onda ako bi uništili sve, onda bi krenuo na dve. Ovo je džabe bacio. Koji ćemo raditi? Treći, level. Gotovo, ne može. On je dobio 2 zvezdice, 9. Ko je napao 9? Luka, tako. Ja. Kako je dobio? Mislim da je 1 zvezdice dobio, mislim. Dobio 1 zvezdicu. Ajde, ubrzam. Izvinjavam se. Ja. Ja, ovamo nije uništio. Sad jest. Ovaj nije izgleda. %. 8. Kristalni. 91% koliko sam vidio. Tu izgleda da ga vrijeme zesne. Baš da vidim. Joj.
Da je uništio ovaj AR, dobio bi 3. Sad moj retardiran napad. Ajde. A to ćemo pakt. Moj retardirani napad se raspao. Gdje je odakle krenuo? Znači, evo ne gledamo ako ovo je usporan. Zato što kad počnu bacaju napitke nešto se lepo ne vidi kod ubrzan. Ne znam napravim se. Golem. Dev 2 će... Evo, ko vam je bacio reći. On je max, tako... 8. Pa da, max. Sad diže tako 9. Ko se zapisao? Ne. Moje jedne minione. Kako to? Nije gramatički ispravno. Hoće neko mog jednog miniona. Evo je. Ne razumijem kako. Moje jedne. Nije gramatički ispravno, ne razumijem ga. Da, jednog miniona. A ima ih više ili... Moje jedne. Nije gramatički ispravno. Kako šeta. Turci. Amerikanci. Šta nisu? I to je to. 3 zvjezdice i sad moj najgluplji napad koji se mogao ikad desiti. Da. Ajde. Da ubrzamo ovo. Što on skrenuo, majmo. Hajde se skrenuo, gle što sam rekao. Ajoj. I ja najme zajeba. Opisala sam što. Samo da nisu skrenuli. I bilo sve sjajno. Samo pokupim par eliksire. Dark eliksire mi se pokupim. A jesam. Da. Ali imam ja ovdje ove bobaše. Imam, ajde, idem da napadam. Aj. Da se ono je bilo odužilo. Dođe do 5. 5 puta mogu da prelistam. On je bio prvi od sad, drugi put. Da se ne bi dužio. Koliko već snima sada i? 8 minuta. 3. Ne znam da ga napadam. Neće ga napadam. 4. Ili se ga napadnem 5. Pa se do. Au. A ne mogu da uplatim troškova, ajde. Ušto da snimamo. Neće neki što mogu da otplatim troškove koje sam potrošio. A gdje je ovog? Nemo nije tak. Ja, hajde nađi nekog. Ovo je do sutra treba. Do sutra. Ne. Nekog što ima dobar let, samo to.
Gledaj. Gledaj ti ovo, neće da mi da neko ko ima dobro lot. Hajde. Ja imam nekog što ima dobro lot. Hajde. Koliko ima vizarda? 10 vizarda. A gdje je? Nije ovo, ne mogu uzeti lot. Kako glupo. Zabroj na 3. Može. Može. Nije može. Pustit ću vam jednog. Da aktivira džani bombe. Ne da, kaže se na bomb. Znači pustimo ovako. Jao. Ajoj. Neću vam ja još stavljati. Da pustim healera da ostavim. Da pustim healera. Ima nešto u ćoškovima, ima ovdje. Znači se pustim. Ovo mi za odbranu, to neće da diram. Sad mogu da gledam. Te healer. Ja, king, ne. Pusti ti odavde sve. Ode. Ode sve. Gle što su oni otišli na 15 strana. Evo tu. Pa se vi svađajte. Super. Će se raspadnem ko govna. Ajde, druže. Evo uništite baram 15.000 svega. Kako sam na to glupo rekao sada, ali nema veze. Gle, imaju mortar. Nemaju. Ima šansi dalje da dobijem 3. Da li ću dobiti 3 zvezdice? Sam si me pokenja. Nema šanse. Boli smo mi sve vizarde. Evo ga jedini proživao, sad će njega da. Zašto uvijek vizarde prvo pucaju? Dobro, bara sam uzeo lot. Koliko sam potrošio iz klan kastela sve. Koliko sad? 12 minuta. Ajde da izađem. Možda me čekam. Super. Da sam dobio lot, dobar. Što ćemo još? Ajde pokažemo lidera. Jes, dao sve vi lidera. Vidim. Za napad. Ili za doniranje. I pun, brod pun. Vidimo trupe koga se ne zanimaju. Mislim sam već pokazio ove trupe. Se ne sjećam. Tešle nema koliko koštaju da se stave, a? I mortari. Samo zidovima nisu dobri, to je to. Znam izgleda neki ima moćno. A neče vidite da je jak. Bizardi na maksu. Mislim, Bizard Towneri na maksu. Ovo je na 11. Mislim da mogu na 13. Sad ću vam polako sve. Sve kad krene X. Kako da se izrazim. Sad se gasimo sve. Da nije. Sad, ali bit će. Uskoro. A dobar, šta? Znači ovo napravim neko. A ne znam šta da pokažem. Dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.